Cenjeni profesor i visoki atletski funkcioner Milan Vranić, osnivač Sportskog muzeja Vojvodine, nije dočekao da vidi ostvarenje svog sna o snažnom i uspešnom atletskom klubu u Novom Sadu. Međutim, predvideo je da će njegov voljeni grad imati svetski poznate skakače. Zapisao je nekadašnji atletičar i sam pripadnik sjajne i trofejne porodice skakača Atletskog kluba Vojvodina, novinar Pavle Maleša u svojoj knjizi Novi Sad, Skočigrad. U međuvremenu, respektabilnu tradiciju vrsnih skakača kako u vertikalnim, tako i u horizontalnim skokovima upotpunili su takmičari sa olimpijskim znamenjima petoro novosadskih olimpijaca. Olga Gere, Đorđe Majtan, Tamara Malešev, Stevan Zorić i Ivana Španović. Dodamo li tom nizu, čiji zbir odgovara broju olimpijskih krugova, i bračni par Topić, Dragutina i Biljan, koji su pred kraj karijere bili članovi Vojvodine, dobit ćemo pouzdano osnov verovanju kako je Novi Sad zaista predodređen da bude Skočigrad. Atletski centar Srbije sa posebnim akcentom na skokovima, sa rezultatima koji su prevazilazili lokalne vrednosti. Nekako je i logično prva srpska atletska medalja na svetskim šampionatima usledila upravo na zaletištu za skokove, određenije skoka u dalj, koju je Ivana Španović osvojila u Moskvi 2013. I prva olimpijska medalja u skokovima, opet sa Španovićevom u glavnoj ulozi, u Rio de Janeiro 3 godine kasnije. Ukupno, Ivanini 10 seniorskih medalja u minulih 6 godina na kontinentalnim svetskim prvenstvima i olimpijskim igrama i 2 evropska seniorska trofeja Mihajla Dudaša u višebojima najviše su i doprinjeli pozicioniranju Novog Sada kao atletskog centra Srbije u minulih 8 godina, kada je Vojvodina proglašavana za najuspešniji klub u državi. Za takav epitet, međutim, koliko da jesu presudni, nisu bili i dovoljni samo međunarodni uspesi sjajnog novosadskog atletskog para. U zbiru rezultata i ostali članova kluba, u svim uzrasnim kategorijama oba pola, prepoznali smo novu kariku u neprekinutom lancu tradicije porodice novosadskih skakača. Novi Sad, Skočigrad u perspektivi, okvir je temi koju postavljamo u osnovicu našeg današnjeg druženja. Dobar dan, poštovani gledalci, i dobrodošli na još jedan sastanak u 13:30 utorkom na prvom programu RTV-a. Dobar dan i hvala vam na strpljenju i na poverenju svih ovih minulih 14 meseci. Nadam se da ste u uvodu emisije, poštovani gledalci, prepoznali vrednosti koje smo postavili u osnov našeg današnjeg druženja. Primetila ja, a verujem da ćete primetiti i vi, da je Laza danas došao neobrijan na sastanak. Verujem da ima valjano opravdanje. Prvi put u 39 godina novinarske karijere, ali da, zaista mislim da je razlog opravdan. Naime, dobio sam poziv za učešće, odnosno da glumim u jednoj ulozi, od jedne vrlo respektabilne filmske ekipe u kratkometražnom igranom filmu, koji govori o stradanju novinara u ratnim uslovima na svim meridijanima sveta. Naravno, to je bila ponuda koja se ne odbija i ja verujem, a nisam hteo da te ostavim sam danas. Hvala. Mogao sam da izbegnem učešću u ovoj emisiji i naravno nisam želeo da propustim priliku da pozdravim naše drage goste, vrlo cenjene goste danas. Nadam se da će i oni imati razumevanja zato što nisam obrijan danas. Ja sam sigurno da će imati razumevanja i čestitam vam na ulozi koju ste dobili. A o tom potom, posle premijere. Ja jedva čekam premijeru, ali da upoznamo mi i naše goste, vreme i za njih. E, može, evo ih upravo ulozi. Na atletsku stazu kročio je sa 15 godina. Već posle godinu dana treniranja, rezultatima na takmičenjima nagovestio je uspešnu takmičarsku karijeru. Prvu godinu novog veka zapečatio je ličnim rekordom 7,86 metara na otvorenom, 1 cm kraće u dvorani. Dovoljno za najavu skorog skoka preko granice, koja elitu od ostatka sveta razdvaja. Na tom putu, koju su mu projektovali atletski stručnjaci, zaustavila ga je povreda. Uz nekoliko titula državnog prvaka, u njegovoj biografiji stoji svedočanstvo o pobedi na Balkanskom prvenstvu, što nije uspelo ni jednom drugom novosadskom skakaču u dalj. Učesnik je evropskog prvenstva u dvorani. Povreda jeste značila kraj takmičarske karijere, ali nikako i rastanak sa atletikom. Prihvatio se trenerskog poziva radeći najpre sa najmlađima. Još u pionirskom uzrastu ukazao je na vrednosti Milice Gardašević, označivši je kao najveći talenat sa kojim se sreo, što je ona ubrzo i dokazala na takmičenjima. Sasvim prirodno, usled Miličinog napretka, sužavao je grupu sa kojom je radio u disciplinama horizontalnih skokova. Korak po korak, centimetar po centimetar, predvodnica srpskog skakačkog New Wave-a pozlatila je učešće na kontinentalnom šampionatu u juniorskoj konkurenciji.
Usledila je i bronzana medalja u konkurenciji mlađih seniorki i to u prvoj godini staža u toj uzrasnoj kategoriji. Aktivnostima izvan stadiona voli da naglasi, održava život raznolikim, izbegavajući šablone. Slobodno vreme provodi sa prijateljima van atletike. Obaveze u klubu skratile su mogućnosti da više vremena provede na beach voleju, bilijaru, pecanju ili partijama jamba sa prijateljima i porodicom. Na stadionu je, kako često navodi, upoznao ljude koji su mu od prvog dana bili i ostali do danas dobri prijatelji, što je uz odlične rezultate u takmičarskoj karijeri, ništa manje i u trenerskoj, bio značajan preduslov da atletiku zavoli i da se njome bavi do dana današnjeg. Marko Milinkov. Rođena je 98. godine prošlog veka u Novom Sadu. Sa 15 godina 2013. bila je jedna od dve devojke te dobi u svetu koja je skakala dalje od 6 metara. Da bi dve godine kasnije na svetskom prvenstvu mlađih juniora u Kaliju u Kolumbiji daljinom 6.20 potvrdila uočeni talenat i nagovestila uspešnu karijeru u skoku u dalj. Kada je kao desetogodišnja devojčica došla na stadion, počela je da se razvija u širokom spektru disciplina. Najviše su joj prijala sprinterska takmičenja u kojima je postizala zapažene rezultate na domaćim i međunarodnim takmičenjima. Od 11. godine radi sa trenerom Markom Milinkovim, koji je u njoj prepoznao buduću šampionku u skoku u dalj. Poslušala je i ispostavilo se, nisu pogrešili. Na svim najznačajnijim takmičenjima kontinentalnog i svetskog formata ne samo da je opravdala poverenje, nego i profilisala epitet jedne od najboljih mladih takmičarki Evrope i sveta. Konkretnu podlogu takvoj oceni krunisala je titulom Evropske juniorske prvakinje 2017. i bronzanom medaljom letos na prvenstvu Evrope u konkurenciji mlađih seniora. Prošle godine ličnim rekordom 6.64 na mitingu u Beranama kvalifikovala se za Evropsko seniorsko prvenstvo u Berlinu, gde je bila najmlađa učesnica u konkurenciji najboljih evropskih daljašica, ali i najmlađi član srpskog nacionalnog tima. Mada će i godina koja sledi po godištu pripadati kategoriji mlađih seniora, sa trenerom je planirala učešće na svetskom prvenstvu u dvorani, na prvenstvu Evrope na otvorenom, ali i na najprestižnijem sportskom takmičenju kome streme svi sportisti na planeti, olimpijskim igrama u Tokiju. Mada joj obaveze vrhunske atletičarke sužavaju prostor za aktivnosti dostupne njenim vršnjakinjama, naglašava da ima dovoljno vremena da razvija sopstvenu ličnost i kroz aktivnosti koje nisu usko vezane za atletiku. Predvodnica srpskog atletskog New Wave-a Milica Gardašević. Dobrodošli, dragi gosti. Želimo vam prijetan boravak u našem studiju. Hvala, bolje vas našli. Hvala, pozivam. Milice, da li ste vi konačno dobili malo slobodnog vremena posle naporne sezone koja je krunisana evropskom medaljom u konkurenciji mlađih seniora? Boga mi jesam. I jako sam zahvalna na tome. Sad konačno mogu malo više vremena provodim sa prijateljima. Eto, s obzirom na to da cijelo leto nisam bila tu sada, pored tih obaveza na treningu, mogu da se posvetim. Zaslužili ste. Hvala, jesam. Milica je završila gimnaziju Zmajovinu, prestižnu školsku ustanovu, srednju školsku ustanovu u Novom Sadu. Upisali u međuvremenu i studiji, tako. Vaš profesor iz Zmajovine gimnazije svojevremeno govorio da Milica je takvo dete da je mogla da se bavi bilo kojim sportom. Šta god da je izabrala, uspjela bi u tom sportu. Zbog čega i kako atletika u konkurenciji ekipnih sportova gde kažu mi smo u ovom podnevlju predodređeni za ekipne sportove, za igre praktično. Zašto atletika? Pa dobro, pre svega, hvala. Ja sam to shvatila kao ozbiljan kompliment i na moj karakter, pre svega. Iskreno, ne znam. Sad, razlozi zbog kojih ja volim atletiku danas nisu nužno razlozi zbog kojih sam je odabrala kada sam počela njome da se bavim, tako da ja samo volim da kažem da sam je zavolela na prvu, da mi je bilo prijatno na stadionu kad sam došla. Eto, igrom slučaja sam postala dosta uspešna u tome. Imala sam sjajno društvo, sjajnu ekipu oko sebe. Tako da, eto, pored toga, naravno što je individualni sport, što imam priliku da se borim sama. Volim i društvo i raznolikost koju atletika pruža i sve što ustoji. Sve to u redu, ali koliko puta vi skočite u danu u onaj pesak tamo? Kako ne dosadi već? Pa nema sad nazad. Sad je gotovo. Sad je kraj, šalim se. Pa prija mi, naravno, volim van treninga koliko mi trener dozvoljava drugim sportovima da se bavim. Ali s obzirom na to da smo počeli dosta ozbiljno da se bavimo ovim, gledam na TV, evo ostale sportove, možda u nekom sledećem životu odaberem nešto drugo, za sad mi se ovo sasvim dopada.
poveo ja moju unuku Hanu, 6 godina ima, da trenira atletiku. I sad otišao je kod Đoleta, vi znate ko je Đole, ali tako? Svaka mu čast, pokušavao je sve. Međutim, kako god ja moju Hanu okrenem, ona pravac u pesak. Je li to dobar znak da će biti iskakačica u dalje? Da, definitivno. Znači, oni to odmah prepoznaju. Prepozna se to u tom mlađem uzrastu. Da se vratimo mi Milici i Marku. Milice, u kom procentu ste vi ispunili sve ono što ste postavili na početku sezone, pogotovo kada je o prioritetima reč? Pa, s obzirom na to da ja uviđam napredak iz sezone u sezonu, što mi je jako bitno, mogu da kažem da sam zadovoljna generalno s svime što smo postigli. Možda, eto, bih voljela da sam to krunisala ličnim rekordom, međutim, s obzirom na to parametre koje imam na treningu i takmičenje koje imam iza sebe ove sezone, to jest prethodne, jako sam zadovoljna i mislim da smo na dobrom putu za neki veliki seniorski rezultat. Želimo vam sreću na tom putu. Naravno, Milica jeste nova naša zvezda, zvezdica u atletskom sazivu, ne samo atletskom, nego sportskom uopšte, ali mi zanemarili smo Marka, čovjek već cupkala ga na stvarno. Marko, kada ste, kako i na koji način uspeli da ubedite Milicu da je ona ta koja će biti to što jeste danas, zapravo kako ste uspeli da je ubedite na ta silna odricanja koja zahtjeva vrhunski sport? Vidite, vremenom kod takvih karaktera kakav je ona, znači, kod dece koje su talentovane, koje imaju mentalni sklop za vrhunski rezultat, ti rezultati mic po mic povlače određene zahteve, oni to prihvataju, prepoznaju i to nekako samo po sebi dođe na svoje. Uvek tu ima malo, treba podsticaja, treba vremena, treba strpljenja, ali u principu oni sve to sami prepoznaju i nema tu nekog velikog ubeđivanja, samo treba malo strpljenja. Da li vi kada ste zajedno sa novinarima koji su zajedno sa vama najavljivali minulu sezonu, najavili ste i medalju na prethodnom evropskom prvenstvu mlađih seniora, to je njena prva godina u toj konkurenciji. Čak ste vi u jednom trenutku rekli da je ona i favorit među tim takmičarkama koje će se pojaviti tamo. Završila je takmičenje bronzanom medaljom. Da li ste ju u jednom trenutku zažalili što je takmičenje završeno tek na bronzi? Tek. Zapravo, da mi je nekao rekao pre početka takmičenja, možda bi zažalio, ovako nisam nikako zbog sticaja okolnosti koje su se desile na samom takmičenju. Milica se neposredno pred nastup povredila. Da, to sam zaboravio ja da kažem, to je moja greška, tako je? Ne, okej, to je to deo priče. Došlo je do uganula iz glob neposredno pred izlazak na borilište i ta neka... To je samo takmičenje proteklo uopšte u borbi da uopšte skače. Ne da se bori za ovo ili za ono, za zlato ili za medalju. Ja sam oduševljen kako je ona uopšte uspela da se izbori za treće mesto, kako je uopšte uspela da se izbori za medalju, sticajem okolnosti, jel? I ne mogu da budem nezadovoljan, prezadovoljan sam. Čak sam istakao u par navrata da sam možda najponosniji na tu medalju. Od svih njenih medalja imala ih je puno, između ostalog i juniorska prvakinja Evrope. Čak više i od tog zlata iz Italije. Pa, teško je reći, ali u jednu ruku da. Zato što je stvarno bilo jako teško uopšte gledati to takmičenje, kamoli skakati. I izuzetno sam ponosan na to kako je uspela da se uzdigne iznad situacije, kako je uspela da izignoriše bol, kako je uspela da izvuče svoj maksimum iz tog dana. Dakle, ozbiljno je bila mentalno pripremljena. Milica je inače snažan lik u tom pravcu. Toliko sam i ja uspeo da uočim minulih godina koliko se već družimo. Pa eto, kada već pričamo o tim rezultatima, da li Novi Sad i da li Srbija prepoznaje vrednost rezultata koje Milica ostvaruje na međunarodnoj sceni, najpre u juniorskoj, a potom i u konkurenciji mlađih seniora? Sada već definitivno, da, njeni uspesi su toliko upečatljivi da su svi prepoznali taj potencijal koji ona ima. Iza nje stoji Olimpijski komitet, Ministarstvo sporta, grad Novi Sad, Atletski savez Vojvodine, Atletski klub Vojvodine, naravno je matični klub, i podržavaju je i stvarno nam to puno znači u svim tim zahtevima koji su pred nama. Neke stvari su stvarno neophodne da se oko nje naprave, da su tu, da ona ne bi imala nikakvih problema u tom svom napretku. Milica, ako bismo mogli da poredimo, mislim, teško je porediti, ali recimo to juniorsko zlato i bronzu iz konkurencije mlađih seniora, koja vam je medalja draža, a koja je vrednija za razvoj vaše karijere? To će biti interesantan odgovor, da vidimo da li će se poklopiti sa onim što je Marko malo pre rekao. Da. Pa, smatram da su obe jako bitne za nastavak karijere, pogotovo što nisu u istim uzrasnim kategorijama.
i što onda imam uvida iz godine u godinu, iz kategorije u kategoriju ostajem na tom nekom nivou za medalju. 21 godina, a već diplomata. Da, da. Neka, neka. Ali možda je bila veća konkurencija u mlađim seniorima? Da li ste imali takav osjećaj? Sad ako kažem da je bila veća konkurencija, znači da omalovažavam svoje zlato. Tako da neću to da kažem. Smatram da su devojke sjajne, da su spremne. To su mi sve koleginice, već duži niz godina smo tu zajedno na zaletištu. Tako da je to respekt za sve njih. A što se tiče između te dve medalje, zlato mi je naravno draže. Zlato je zlato. I ovo je jako jedan lep period. I sve to što je išlo uz tu medalju, i himna, i takmičenje, i provod posle takmičenja, i sva podrška koju sam dobila u tom momentu. Ali naravno da mi je to i draga, izuzetno, i ova bronza, i način na koji sam je osvojila pre svega. Mi je to posebno draga. Ali pre nego što Marku postavim pitanje, Milice, vi ste bili jedna od učenica Zmajovine gimnazije. Yes. Koliko sutra... Vi ste već jedna iznad generacije koja je u tom trenutku po godištu jedino vama ravna. Da li ste ikada primetili da se nešto u toj generaciji, u ponašanju vaših drugarica i drugova, promenilo u odnosu sa vama od trenutka kada ste postali ova druga Milica Grdašević? Iskreno ne. U smislu mojih prijatelja i ljudi koji su meni bliski, ja njih biram po potpuno nekim drugim kriterijima i oni mene i dosta sam zatvoren lik i baš treba jako potruditi da mi se približite. Tako da ti ljudi koje sam ja birala i koji su mene birali, oni su isti. I dalje su sa vama, da, druže se. I dalje su moji prijatelji, moja najveća podrška, pored porodice, naravno, i trenera. Tako da, eto, sve je u redu. Tako sam odrevo. Imam vrlo pouzdan način da proverim ovo što je Milica rekao. Da li ste menjali broj telefona umeđu vremenu? Kao da se sad malo prisjetimo šta je bilo u poslednjih mesec dana. Možda sam ga promenila, ali ne zato što me zvao neko kome nisam želela da se javim, nego eto, možda sam menjala telefon, pa samim tim i... Nadam se da nisam bio suviše indiskretan. Marko, 6.64 lični rekord Milice Grdašević postignut prošle godine i tu u Crnoj Gori u Beranama. Ne znam zašto baš u Beranama, ali tako se podrazumevalo. To je bio i moment kada je ona ispunila normu za učešće na seniorskom evropskom prvenstvu. To je bilo prošle godine. Ove godine 6.52, ali u dvorani. Opet lični rekord Jablonicu. Visoke norme bre i za svetsko prvenstvo ovo u dvorani, a tek za olimpijske igre 6.82. Kako uopšte do dužine tih skokova? Da li je moguće stići u tom kratkom vremenskom periodu s obzirom na to da je Milica u prvoj godini kategorije mlađi seniora, znači ima još dve godine? I da li je uopšte taj rezultat ispunjavanja norme imperativ u godini koja sledi, koja je olimpijska? Imperativ je uvek lični rekord, napredak. To je uvek imperativ, pogotovo kad se pričamo o mladim sportistima. Norme jesu stroge rezultati koji se traže od atletičara da bi se pojavili na tim takmičenjima, najvećim atletskim manifestacijama koje postoje, svetska, evropska prvenstva, olimpijske igre. Naravno da je to sve izuzetno teško, ali vrlo... Paklene, bre, da kažemo naših gledalaca, to su paklene norme da se smrzne čovjek. Da, pa evo sad na svetskom prvenstvu oni žele najbolji 12, 16 na svetu i to je to, prave oštre rezove, samo svetski krem želi da se pojavi tu. Ranije je to bilo nešto fleksibilnije, sad je to tako kako jeste. Međutim, Milica, bez obzira što još uvijek ima 21 godinu, pravi toliko vredne rezultate da to sve u njenim nekim realnim mogućnostima. To uopšte nije, kako bih rekao, nemoguće. To je vrlo, vrlo realno. Ona je na tim daljinama od 6, 50-60, sad manje više stalno. Ti skokovi koji su... Što je vrlo bitno da se ustali na 6.50, onda već što je osnov. To je jedan od osnovnih ciljeva, kao što je pomeranje granice ličnog rekorda, to je taj neki kontinuitet u ispunjavanju tih nekih vrednih rezultata što ona i ostvaruje. Ona je još uvijek mlađa seniorka, sledeće godine nema takmičenja u mlađe seniorskoj konkurenciji, veliko međunarodno takmičenje, ali nije to neki problem. Taj prelazak iz mlađe seniorske u seniorsku konkurenciju je velikom broju atletičara problem, zato što se odjednom nalazite... Mnogi se tu i gube i zatrenje se trag upravo u tom periodu. Tako je, zato što se odjednom velika je razlika između vrhunskog i juniorskog ili mlađe seniorskog atletičara i seniorskog. Znači, sam svetski vrh je jedan ozbiljan kavez, kako bih rekao. I prednost Milice
tu je ta što nje rezultat već toliko vredan, bez obzira što ima tek 21 godinu, da je ona već tu negde na koraku. Milica je već u juniorskoj konkurenciji pravila seniorske rezultate. Seniorske, vrhunske seniorske rezultate. Sa zaletom od 16 koraka. Tako je. Milica, 16 koraka, a znamo da oni vrhunski koji skaču idu od 18 do 20 koraka. To mi je ovako laički sada to. Je li vi još uvek skačete ti 16 koraka ili je Marko dodao još ona dva? Dodali smo još dva koraka na posljednjem takmičenju. Koliko to zapravo zaista znači u pravljenju rezultata? Ta dva koraka? Pa nije krucijalno, ne mogu ja sada da kažem. Izmerite svi 18 koraka i skočit ćete svetski rekord, ali meni znači. Meni stvarno znači s obzirom na to da mi, psihički mi znači pre svega, ja kad vidim da je to duže u mojoj glavi, to znači sad sam porasla, ja? Da. Ali stvarno sam ga molila, da kažem, cijele sezone da produžimo zalet. Zašto niste htjeli da produžite zalet? Pa zapravo, ja sam uvijek imao taj princip da se razvija, da ništa ne forsiram. Znači, ona je dobila sa 12 na 14 korak, sa 14 na 16, kad je bukvalno počelo da me moli. Znači, i da se vidi u zaletu, da njoj to fali. Nisam hteo da forsiram takav princip sam uzeo. Da ne preskače razrede, što bi rekli u osnovnom svijetu. Tako je. Znači, kad bukvalno taj zalet, odnosno njen način skakanja, zahteva dva koraka, ja joj dam dva koraka. Nisam joj davao, ima, ljudi rade na različite načine, ja sam tako radio, znači, cijela njena karijera, taj njen razvojni put je bio takav da ništa nije forsirao. Sve je došlo samo po sebi. Znači, kad je osjetila, kad se videlo i kad je ona osjetila da je to kratak zalet, ja sam joj dao dva koraka. Znači, ipak je Markova posljednja. Pa mora. Pa nek bude, da jes. Nek bude, da. Prekinuo sam vas, izvinite, a ukoliko ste završili misao, možemo krenuti dalje, a ako niste... Možemo. Je li tako? Što ne mogu. Marko, koliko vaš klub Vojvodina, zvanično najuspešniji atletski klub u Srbiji već 8 godina, uzastopno, može da obezbedi sve ono što je potrebno za razvoj buduće šampionke? Već smo se već dotakli kluba, dosta je tu simetrije, neke sličnosti u Milicinom razvoju, u Milicinom napretku i u uspjesima kluba u tom nekom periodu. Milica je potekla iz atletske škole, atletske kluba Vojvodina, Novosađanka je odrasla i tu, odatle je krenula u atletiku. Njen direktor je bio jedan od najboljih sportskih direktora kluba Vojvodina, Stevan Zurić, bio jedan od najboljih skakača u svijetu. Vidjelo sam ga u prvom kadru onog uvoda danas u emisiji. Odmah smo s njim smo krenuli, pozdravljamo ga. Svi ga pozdravljamo. Da, pozdravite. Bio je jedan od najboljih skakača u svijetu na svetu u svoje vreme. Eto, trenirio je nekad nešto skaku u dalje. I hoću da kažem da ja nemam neke velike potrebe da nekome objašnjavam u atletskom klubu Vojvodina šta njoj treba ili nešto slično. Mi imamo jednu tradiciju koja nije slučajna, naravno, i sve ovo što sam malo pre rekao može vrlo lako da se poveže i da mi smo jednostavno srećni što smo tu gde jesmo, što smo u jednom takvom klubu i imamo odličnu saradnju sa svim segmentima kluba. Milica, 11-12 godina, je li tako, smo sabirali dobro, je već na zaletištima, skače Milica. Da li ima i jedan jedini moment, ili ih možda više, koje biste želeli da zaboravite u vašoj karijeri, do sadašnjoj? Ne. Nema. Čak ni povrede. Pa ne, naučila sam dosta iz svih tih svojih pehova u životu generalno, stazi pogotovo. Tako da ne, svi ti momenti su nekako moji, značajni su za moj život i na stazi i van je, tako da su mi svi dragi. Ja to voljela bi da ih ima manje ili da ih nema, recimo uopšte tih pehova i tih negativnih momenta, ali da li bi želela nešto zaboravim, ne. Da li vam možda nedostaje nešto u slobodnom vremenu kada, recimo, uporedite sebe i vaše vršnjake koje, naravno, imaju više slobodnog vremena za izlaske, za druženja, za putovanja? Da li vi žalite za nečim? Mislim, verujem da je vama sve ovo lepo i da vi uživate u uspesima koje postižete, ali znate onaj moment tinejdžerski? Neprijatno je da kažem. Trener je tu. Odnosno, ne tinejdžerski, to je post-tinejdžerski. Iskreno, s obzirom na to da svi moji prijatelji studiraju ili rade, ili studiraju i rade, mi oko kolektivno imamo malo slobodnog vremena. Tako da, eto, ja bar znam, ja se odričem zarad nečega što jako volim da radim, tako da ne smatram da propuštam nešto previše. Uvek nađem vremena i za putovanje, i za prijatelje, i za porodicu, i nekako jeste njegova zadnja, ali uvek mi neki kompromis napravimo. Dobro je kad postoji kompromis. Jesi primetila kako vreme brzo proleti kad imamo ovako drage goste? Imamo još jedan minut. Beograd 2020. Pretpostavljam da nema gledalaca u Srbiji koji ne zna da će se svetsko prvenstvo u dvorani odigrati u Beogradskoj areni 2022. godine. Nema pitanja. Beograd 2022. Dođite, podržite nas, čekamo vas u što većem broju. Ja ću samo kratko reći da se uglavnom u tom nekom periodu od 23-24 godine
skakači formiraju i da tu kreću ka svetskom vrhu. 2022. Milica će imati 23 godine. Sve ste rekli time. Pa, dragi gosti, hvala vama što ste nas udostojili vašim prisustvom i obogatili naš sportski i ne samo sportski program Radio Televizije Vojvodine. Hvala vam što pozivam. Hvala i vama, poštovani gledalci. Eto, imali ste priliku da poznate jednu od najboljih mladih skakačica u dalje. Vidimo se ponovo za 7 dana sa nekom novom temom. Pretpostavljamo da ćete i tada biti sama, da ćete nas podržati, a za to vreme ostanete uz programe Radio Televizije Vojvodine. Doviđenja i prijatno.